Žandar Miloš Jevremović je oličenje svih vrlina koje očekujemo od ljudi koji čuvaju našu zemlju, koji čuvaju našu državu. On je u isto vreme i heroj i žrtva u jednoj tragediji koje nije izmakao ni naš Beograd. Ta tragedija je globalnog karaktera i naziva se terorizam. Za nas je veoma važno da zaustavimo promociju nasilja od onoga što vidimo na ulicama do onoga što vidimo na društvenim mrežama. Naš zadatak je da Srbija bude jedna od najbezbednijih zemalja u svetu, jedna od najbezbednijih zemalja u Evropi. Naš zadatak je da naše ulice budu sigurne, da zaštitimo, sačuvamo i ljude i objekte. Naš zadatak je bezbedna i sigurna Srbija. Živela Srbija!